Ali si zmišljao da napraviš neku trap pesmu sa guslama ili tako nešto? Pa može, to nije tu uopšte nemoguće. To je baš vrlo moguće. Samo se odsviraju gusle, to se i sampluje, nabaci se 808-ice se nabaci i eto. Je bi mogao možda Miroljub Petrović da gostuje tu, on je dobar guslar. Pa što da ne, znači... Mislim da bi to bilo hit, da bi to razvalilo. Pa to bi bilo, Beli Srbi, Fox Fit, a ne, morao bi da promenim ime za tu priliku. A ne može Foxa? Pa Branko i Miroljub Petrović, trep gusle neke, što da ne, možda pesma Filip Višnjić. I to je to baš sad kad smo već kod Filipa Višnjića, znaš kako se zove televizor za slepe? Filips Višnjić, jel? Filips Višnjić. Odradit ćemo. Filips Višnjić. Dobro, to je fina ideja za Marku. Može, može. Pa dobro, mislim, svakako, sve je spojivo. Sve je spojivo i tako da to apsolutno nije problem. Pa ima već takvih pokušaja.